Nisam ja izabran da idem u cirkus i da zasmejavam ljude u Srbiji. Neće valjda. Nisam ja izabran na mesto predsednika da bih nekoga zasmejavao, da bih nekome bio šarmantan i da bih bio simpatičan. E vidite, a ja hoću da mi imamo svoj mali brod koji će slobodno da plovi svuda. Od uvek sam sanjao, Pantiću, da budem kapetan od belu lađu. Privežemo svoj mali brod u luku i time da rešimo svoje probleme. Ali evo da pokušam to, ako mi dozvolite. Da objasnite i da... Koliko to košta? Po ovoj ceni. Koliko? Pa, lepo izračunajte, košta vas... Znači, imaš 100 drama na litru 7 dana. I podeliš sad 100 drama na 70 na litru. To ti je 4 litre. Kako ne možeš da razumeš? Sada posle ovih ja sam umjesto tem... zadruge, završila se zadruga. Pa da popunite vreme da dobijete na rejtingu nešto. Do, rejting je sada, evo, možemo da vidimo, sad ne mogu naši gledalci, ali... Vidim ja da se Željko da. Tamo smeje, ne vidim nego da. Čujem, vidim da ne pa vidim. Pa sad smo najgledaniji, pa greote da završamo, ali ajde, neću još da vas dugo... Ajde, imam težak dan sutra. Dobro. U našem narodu se kaže, bar tamo odakle mi otac... Bar ne ljada od džema, nema slađe. Rokanan dolji